Anice, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju Kulturni reflektor. Dobar dan, hvala na pozivu. Zaista mi je izuzetno drago što ste izdvojili vreme da porazgovarate sa nama i o vašim radovima, a i o tome šta je to što vas veže za Belu crkvu. Ali na samom početku ja ću malo bliže vas da predstavim našim gledaocima, jel se slažete? Neću biti nešto duga, jeste da je vaša biografija zaista impozantna, ali pokušat ću na jedan sažet način da vas predstavim. Anica Vučetić je jedna od najrelevantnijih umetnica na sceni koja se niz godina neprekidno bavi vide umetnošću i ambijentalnim instalacijama u kojima otkriva snove, nesvesne i psihološke procese koji često mnogo toga govori o spoljašnom svetu. Diplomirala je i magistrirala slikarstvo na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. Dobitnica je više značajnih stručnih priznanja u oblasti savremene vizualne umetnosti. Izlagala je na brojnim kolektivnim izložbama širom sveta, a njeni radovi se nalaze u zbirkama mnogih institucija u Srbiji, a i šire. Eto, bio je ovo samo jedan sažetak da vas predstavimo našoj publici. Evo, ako na prvom mestu recite nam, kakva je vaša veza sa Belom crkvom? Moja veza sa Belom crkvom je pre svega vrlo lična i, kako da kažem, familijarna. Ja sam rođena u Beogradu, ali sam veliki deo svog detinjstva i mladosti provodila u Beloj crkvi i u Beloj crkvi sam odrastala i stasavala. Tako da sam vrlo vezana za ovaj prostor. Za ovaj prostor i za našu Belu crkvu. Kada smo se dogovarale što se tiče snimanja, trebalo je da izaberemo i lokaciju. Pa sam ja to prepustila vama da iskoristimo i ovo lepo vreme, ove lepe septembrske dane, pa da eto snimamo negde na otvorenom i vi ste predložili naše jezere, ali tako? Zbog toga smo i ovde danas na Gradskom jezeru. Jezera su vaše omiljena mesta u Beloj crkvi? Jesu i čak osim što su bilo za mene neki prostor uživanja i, kažem, radovanja, čak sam i neke radove radila u prostoru jezera i podvodne radove sam neke snimala ovde. Da. Jezera se proširuju u Beloj crkvi, stalno nastaju neka nova. Koje je vaše omiljeno jezero sada, trenutno? Pa teško je izabrati. Ja jako volim ovo poslednje jezero koje, ja mislim, i najveće. Ja ne znam da li ono ima neko svoje ime posebno, ali rado odlazim tamo zato što je tamo vrlo često nema posetilaca i to su neki prostori tišine koji se otvaraju predamnom i vrlo mi znači da provedem neko vreme u takvom prostoru. Recite nam, zbog čega video umetnost i instalacija? Ta odluka da se bavim videom je nastala još krajem prošlog veka, 1999. Ja sam se pre toga bavila uglavnom objektima i instalacijama i mobilima, a u video sam ušla zato što mi je bilo potrebno da te teme kojima sam se bavila, koji su u stvari teme snova i naših psiholoških stanja, bila mi je potrebna pokretna slika da bih na neki bolji način prezentovala svoje ideje. I 99. sam prilikom jedne posete jednog rezidencija u Ahenu, tamo sam bila skoro 3 meseca, počela sam tada da se bavim videom. Već sam imala neke gotove ideje i uspela sam da realizujem svoj prvi video ambijent, u stvari. A na mene je tada uticala i poseta retrospektivnoj izložbi Bila Viole u Frankfurtu. Ja sam već znala neke njegove radove, ali mi je ta poseta toj izložbi me nekako utvrdila da taj prvi rad koji sam uradila, da možda treba da nastavim u tom pravcu. I zaista, evo, do danas video na najbolji mogući način, video je medij koji mi je omogućava da se izrazim. A osim toga, to je na neki način i samo održivi proces, zato što ne zahteva od mene da ja sada moram da imam
recimo veliki atelje ili neke posebne uslove. Dovoljno je neka mala kamera, moj kompjuter i radni sto i radim, snimam gde god se zateknem i gde me zaintrigira neka slika koju hoću da prenesem. Tako da negde je to i onako skromni uslovi u kojima mogu da se dobiju dosta dobri rezultati. Da. Vaš umetnički izraz karakteriše više slojnost, je li tako? Od same ideje, promišljanja, video snimanja do montaže. E sad, recite nam kako izgleda i sam proces rada i da li isključivo sami realizujete vaše delo? Pa da, ja sam ono kako bi se reklo na engleskom one man show. I to je najbolje. Pa u našim uslovima nekako meni uslovi su, kažem, uslovi rada su dosta skromni i onda nemate mogućnosti da angažujete veliki tim i neku ozbiljnu tehniku. Tako da ja snimam povremeno šta god, nešto što me zaintrigira, neke slike za koje mi se čini da mogu da ih transponujem u nešto drugo. I u suštini je u tom procesu glavni i najvažniji deo je montaža. Znači ja te slike koje prebacim sa kamere u kompjuter dugo posmatram i razmišljam na koji način mogu da ih obradim i najkreativniji deo procesa je u stvari montaža. Montaž. Da. Mm-hmm. A onda posle toga dolazi osmišljavanje instalacije u prostoru i prilagođavanje prostoru izložbenom. Tu moraju da se prave dosta kompromisi neki, da. Ali... Rekli ste da nekada i svoje radove prilagođavate prostor, je li tako? Pa, to je neophodno, da, neophodno. Recimo, ako imate više kanalnu instalaciju ili ambijent, u zavisnosti od prostora gde se izlože, ako je prostor manji ili veći, ili, onda prilagođavam i postavku sam. Vaši radovi otkrivaju nam snove, vaše intimna promišljanja, ali u sebi sadrže i simboliku o tome kako savremeno društvo utiče na sve nas. E sada, koliko je važno koliko je vama lično važno i da radovi kod publike i izazovu reakciju u smislu razmišljanja i u smislu empatije? Pa ja uvek imam nadu da će to što pokažem publici ostaviti nekog traga i uspostaviti neku komunikaciju. Savremena umetnost ima vrlo često problem upravo u toj komunikaciji sa publikom. Vrlo često je nerazumljiva prosečnom gledaocu, a trebalo bi da bude namenjena u stvari širokoj publici. Tako da... bitno mi je kako će publika reagovati i negde je publika u stvari u mojim radovima i u mojim prostorima glavni akter. Jer te sve pokretne slike u tom zamračenom prostoru galerije u koji posetilac ulazi, one ga negde prizivaju da se kreće između njih i da negde projektuje svoje neke lične, intimne sadržaje i da u stvari pravi svoj lični narativ. Tako da ja se nadam da to što radim ipak negde dolazi, ima smisla u smislu dolazi do pravog prihvatanja, odnosno recipijenta. Evo, rekla sam na samom početku da ste izlagali širom sveta. E sad, recite nam, kako publika reaguje u velikim svetskim centrima, a kako kod nas u Srbiji i u manjim sredinama? Da li ima razlike? Pa sad to ne bih mogla baš tačno da odredim. Široka publika je i jednako, mislim, i negde van naše zemlje i ovdje kod nas. Mi umetnici vrlo često radimo radove koji u stvari su nekako više namenjeni kolegama i ljudima iz struke, što, kažem, ne bi trebalo da bude krajnja naša namera i cilj. Ali mislim da nema neke razlike u reakcijama sad. Široka publika najčešće nema neko dublje obrazovanje ili znanje vezano za umetnost i ona reaguje impulsivno, reaguje nekako
kako da kažem, prikuplja te impresije i reaguje na njih na neki svoj način. Tako da, ali mislim da nema neke velike razlike između onog tamo sveta i ovog. Aha, dobro. Evo, rekli ste nam, dakle, kakva je vaša veza sa Belocrkom što se tiče tih familijarnih odnosa. Redovno posećujete Belu crkvu i tokom letnje sezone. E, sada postoji još nekih veza vas i Bele crkve. Naime, vi ste 2014. godine učestvovali na umetničkoj koloniji, ili ne znam kako bih nazvala, akciji Agora, je li tako, u napuštenoj fabrici Pobeda. I tada je nastao jedan rat. E, ja sad samo moram da kažem, kada smo došli da propratimo medijski ovu akciju, da nam je Nenad Bračić rekao, ovde je Anica Vučetić. Ona je ozbiljno ime kada se radi o video instalaciji. Eto. Da. Neša je moj dragi kolega. Mi se znamo zaista od rane mladosti i pratili smo rad jedno drugog. I ja sam sad baš bila letos u Staroj Palanci, gde je kolega Ranko Pavić, koji inače živi u Kanadi, on je obrazovao jednu malu alternativnu galeriju, jedan prostor koji će se verovatno još možda i proširiti. I Nenad Bračić je napravio jednu svoju malu izložbu koju sam ja posetila i to je već drugi put kako sam odlazila u taj prostor. Mislim da ovaj naš prostor ovde ima veliki potencijal koji nije iskorišćen. Pritom razmišljam recimo o nekom možda trouglu recimo koji mi sad trenutno pada na pamet. Recimo imate u Šumarku naš poznati istoričar umetnosti i kustos Slavko Timotijević, on tamo ima svoj prostor, svoju kuću i on isto ima jednu malu alternativnu galeriju gde on uglavnom izlaže radovi svoje kolekcije. To su radovi veoma renomiranih i poznatih naših umetnika. Onda imate u Vršcu Živka Grozdanića koji je imao jedan svoj prostor koji je bio aktivan, ali pa je onda došlo do nekog prekida. Mislim da on sad ponovo obnavlja taj prostor. Tako da bilo bi zanimljivo u stvari povezivati te neke tačke ovde u Banatu. Blizu nam je Rumunija, znači postoje mogućnosti neke razmene sa regionom. Mislim da bi lokalna uprava morala malo više da se pozabavi tim delom kulturnog delovanja, jer već u Beloj crkvi imamo muzej. Igor Vokun je sjajan kustos i sjajno vodi taj muzej. Znači, scena bi mogla biti življa, ali eto, vidjet ćemo da li će biti nekih prilika da se zavrti malo aktivnost. Da. Evo, spomenuli ste i muzej. Muzej je, čini mi se, 2020. godine otkupio vaš rad, je li tako? Na Osami. Na Osami, da. Da, to je jedna video instalacija. Planirano je da bude prikazivana u manjem formatu. I to je rad koji se bavi, koji govori u stvari o nestalnosti našeg viđenja i gledanja i memorije i sećanja. Prikazuje jednu kućicu, belu kućicu u nekom prirodnom okruženju, ali je slika je onako udvojena, preklapa se, drhturi i negde po stvari pokazuje napor posmatrača da iz više pogleda taj svoj obrazuje u stvari jednu celovitu sliku o predmetu koji posmatra. Koji posmatra, da. Koliko za umetnika i znači kada se njegov rad nađe u takvoj jednoj instituciji? Meni je bilo veliko iznenađenje uopšte kada mi se Igor Vokun obratio sa željom da se taj rad otkupi za njihovu kolekciju. I mnogo mi je značilo, pre svega iz tih nekih privatnih razloga, pošto sam veoma vezana za Belu crkvu, ali
Ali s druge strane mi je bilo veliko iznenađenje da u jednoj maloj sredini, ipak u kojoj, kažem, se kultura održava onako u titrajima, da neko u stvari želi da jedan rad iz oblasti savremene umetnosti... Posebno kada se radi o video instalacijama. Pa posebno, da. Tako da sam bila vrlo iznenađena i bilo mi je vrlo drago. Mislim da meni je to značajno. Sad ne znam koliko će ovoj sredini to biti značajno, ali... Možda. Pa evo i nama je značajno. Da. Anice, nakon dugogodišnjeg iskustva istraživanja u polju videa, koji je najveći izazov u tom umetničkom mediju? Mislite meni lično kao umetniku? Pa sad ne znam, video je već vrlo ustaljena tehnika još od 50. godina prošlog veka. Tako da više ne mogu da gledam na to kao na novi medij, mada ga još uvek računaju kao neki novi medij. Moje neko polje interesovanja vezano za video još uvek je nekako, od onih početnih pokušaja do danas, nekako je ostalo još uvek, mogla bih reći, na jednom nivou. Ranije sam mislila da bi mi možda bilo zanimljivo da pokušam da radim u nekom 3D formatu, ali... Kasnije sam, viđajući neke druge radove kolega, odustala od toga. Tako da ja ne znam u kom će pravcu ići dalje. Možda će se samo više tematski menjati moj rad u buduće nego tehnički, ali vidjet ćemo. Ne znam, zaista. Anice, zaista mi je... Bilo drago još jednom, moram to da kažem, što smo imali priliku da porazgovaram upravo ovde na našem gradskom jezeru. Ovih 15 minuta mi je nekako proletalo. Eto, to nam je neka forma ove naše emisije. Hvala još jednom. I da li biste nam za sam kraj još nešto rekli, imali neku poruku? Poruka bi bila u stvari ta da pokušamo da nekako ovde... još malo oživimo više tu scenu. Ja sad govorim više kao vezano za vizualne umetnosti. Da pokušamo možda da apelujemo zaista na lokalnu upravu da se malo više angažuje. Recimo, ja bih jako volila kada bi ta kolonija Agora, koja je imala sjajnih, ne znam koliko, da li 5 godina ili... sjajan jedan period aktivnosti kada bi se ponovo ustanovila. Mislim, glavni akteri su tu koji bi mogli to ponovo da obnove. To je ovako za te letnje rezidencije sjajno je i mesto i prostor i inspirativno je. I dolazili su tada ljudi čak iz Brazila, umetnici, sjajni umetnici zaista. Tako da... Apelujem, eto, na zajednicu, eto, možemo tako reći. Da možda pokaže malo više razumevanja i da materijalno pomogne neke aktivnosti da još oživi više ovde scena. Da, imamo zaista sve resurse i Bela crkva je zaista jedna velika inspiracija umetnicima. Eto, to smo imali priliku da čujemo od umetnika sa kojima smo razgovarali. Hvala još jednom, Anice. Hvala vama puno. I nadam se da ćemo se ponovo videti. Hoćemo svakako.